Tad je bio diler. Ja bih ovom prilikom pohvalio našeg predsednika i našu vladu Srbije. Da im dali mogu da iskopa bilo šta. Glasajte na Zvezdaru. Ovako broj jedan, kažemo broj jedan. Znate koliko sam ja krvi morao da pišem da dođem do ovde? Nisam ja kriv što su socijalni slučaj. To je gradsko zemljište, oni su ilegalni migranti. Verovatno ga ne bih ubio. Nema nevinih.